Pre više od jednog veka u Srbiji je postojao pekarski esnaf ili pekarsko udruženje majstora koji su radili na zaštiti ugleda i interesa svoje profesije. Tada je malo ljudi obavljalo ovaj posao, samo retki su posle šegrtovanja otvarali pekare i proizvodili i pekli hleb po ukusu potrošača. Industrializacija je vremenom uzimala primat na tržištu, pa su samo uporni pekari koji su držali do kvaliteta i tradicije prkosili naletima savremenih proizvodnji hleba i peciva. Živko Petrović, pekar iz Miloraca kod Uba, prošao je put od šegrta do vrhunskog majstora, stekao lepi metak i tek kada se umešala politika, tvrdi Žika pekar, o kojoj mi u ovoj reportaži nećemo govoriti, zatvorio je proizvodne pogone u kojima je više od 4 decenije bdio nad hlebovima koji je bivao na trpezama ne samo kod upskih domaćina, već i domaćina iz brojnih sela u okruženju. Međutim, kada neko stekne naviku da radi čitavu noć, a boga mi i veći deo dana, onda je teško staviti tačku. Odmah po zatvaranju pekare, Žika pekar iz Miloraca ulazi u proizvodnju lekovitih rakija. Aroniju imam u svoje bašte. To je od aronije. I rakija sa aronijom, liker sa aronijom. Onda sam proizvodio u probi liker od anasona, crne trešnje, divlje trešnje i kima. I ispalo je mnogo dobro. A hoćete da nam objasnite proces proizvodnje? Da li je to uobičajen proces proizvodnje rakije, pa dodate lekovito bilje ili je nešto zahtevnije? Prvo sam probao da u rakiju stavim anis, to je mirođija. To što mi kažemo mirođija, a Grci kažu anason ili anis. Pa dobio sam lep miris, lep ukus od rakije. Neko to voli, a neko ne voli. Pa sam posle probao i da pravim rakiju posebno od toga. Dobio sam liker mnogo kvalitetan. Kako teče proces proizvodnje? Prvo se ukuva u vodi, malo vode i dosta šećera. Stavi se obično raniju. Pa se to kad se skuva, kuva se recimo aronija do raspadanja. Kad se ona raspadne, procedi se, doda se rakija i to je to. Treba li da odstoji neki proces vrenja? Ne, tu nema vrenja. To se preseče odmah sa vinobranom ili sa konzervancom. Da li ste izučili neke škole da ovo proizvodite ili ste samouki? Samouk. Jer je ovo sve stvar ukusa. I ljubavi. I ljubavi prema ono što radim. Znači, ja sam višestruki zanatlija. Građevinski mašinista, pekar, a pravio sam nekad i sapune. Za koje sve boljke je to dobro? Posebno za cirkulaciju krvi i šuljeve. Rakija sa aronijom je za šuljeve mnogo dobra. Kada uporedite svoj pekarski zanat, bili ste poznati na ovim prostorima po proizvodnji hleba i peciva i sada proizvodnja lekovitog napitka ovog, šta je unosnije i od čega može bolje da se živi? Pa bolje može od pekarstva. Ovo je mala količina. Ili kaže, kod Žike Gluvoga, kod njega je dobra rakija, kaže, pa skupa je. E pa kad hoćeš da imaš dobru rakiju i lekovitu, onda možeš da platiš. Ili ja sam, on je najskuplji sa rakijom. Koliko? Sve rakiju, recimo ova šljivovica je 500 dinara, kod njih je bila svi oko 400. Obična šljivovica, a ova lekovita sa aronijom? Nju više dajem i bez para. Kad ti kaže da je za lek, ja mu ne naplaćivam. Šta poručujete pekarima? Ovi pekari su više industrijski pekari. Nemaju kvalitet hleba iz razloga, a koji su i kod mene učili, njima je važan više kvantitet nego kvalitet. A čim nema kvaliteta, on gubi i kvantitet do kraja. Pa, znači niste ih dobro naučili? Dobro se mi naučili, nego neću da radim kako je on radio, pa makar i ne radio. Da li u vašem hlebu bilo aditiva? Ne, nikad je nisam stavljao aditiv. Dolazili su i nudili aditiv. Ja sam njima odmah dao veknu hleba, da vide kakav je hleb bez aditiva, više se nisu pojavljivali s aditivom. Koji hleb jedete? Vi mesite ili kupujete? Sad trenutno kupujem. Čiji?
Pa kupujemo od nekog Dragana Vasiljevića. Je li dobar hleb? Nije loš, a nije kao što sam ja proizvodio. A ko je vas naučio tom zanatu? Mene naučio jedan Švaba koji je držao pekaru u Stubrinama, a on je iz Titela. I po njemu sam ja naučio. Dok nisam naučio, onda sam prešao u Dobanovce i tamo sam proširio znanje. A pošto su tamo bili većinom Šiptari, onda sam napustio pekarstvo i otišao sam u mašinica. Znači sam ja i građevinski mašinista. Da. Ali šta je neophodno da bude dobar i ukusan i kvalitetan hleb, pored kvasca, vode i brašna? Ima tu jedna i druga i treća. Pekara može da radi i hleb mora da bude dobar ako je pored njega stalno. Ako nije stalno pored njega, ne može bude kvalitetno. Znači druženje? Jeste, i mora da ga prati kako raste. A može li to pekar da izdrži i da se izbori na tržištu? Ja sam izdržao, a ostali ne znam. Koliko ste izdržali? 25 godina. I koliko je u ovim prostorima moglo da se ispeče hleba? Ja sam one dvije pekare pekao do 3.500 kila dnevno. Je bila velika potražnja. Taj hleb se, pretpostavljam, proizvodi noću? Da. I šta bi poručili mladima? I pekarima budućim i ovim koji su sada aktuelni, a i proizvođačima lekovite rakije? Ja bi njima preporučio da se bave i jedno i drugo. Znači, ova zanimanja vaša su bila profitabilna? Da. Jer ja sam počeo od nule. Ja kad sam izašao iz sela, ja sam izašao skroz. Ništa nasledio nisam, ništa imao nisam. Da li su pekari željni sna? Kako da su pekari? Željni da spavaju. Jesu. I to im pravi zamor. I čim, on nema njega da ubije umor od rada, nego zamor od nespavanja. Ima 21 godina kako sam ja posadio aromaniju. Svi se redom smejali, šta je to? Trnjina nije, ja nema košpicu. A liči na trnjinu. I te bilo njima smešno šta je to. Otko ste vi znali? Gde ste... Pa znate šta, ja sam prošao kao mašinista u Planumu. Bio sam kod njih 20 godina radio. I prošao sam celu Aziju, deo Afrike, Jugoslaviju nakrs. I znao sam za tu aroniju još od pre 40 godina. Ali nisam mogao nigde da nađem ovde. Čim sam došao do nje, ja sam odmah posadio. Treće godine rađa normalno. I koliko imate sadnica? Imam sve jedno desetak. A onda me rao onda posadjeno 50. Da bi zadovoljili upravo potrebe za proizvodnju likera i zdrave rakije. Malo pre kad smo razgovarali, rekli ste da ste tokom teških ratnih godina se dosetili da pravite i sapun, je li tako? Jesam. Radio sam sapuna bez vatre, to svi pekari su znali za to i svi su uzimali, a niko nije htio da se u čerukave da pravi. Od pretopa, od pečenja. Samo sam kupao onu sodu, tako zvanu. Ja sam proizvodio, kad god dođe do pretopa, ja proizvodim. Bilo mi pun tavan sapuna. I ko je potrošio taj sapun? Sve sam podelio, Brović, Novčanik, Milor, svi su redom tražili. Nije bilo na tržištu, znači... Nije bilo ni praška, ni sapuna. A njima dobro došao sapun kad ga ima džabe. Jeste li zdrav čovek? Jesu. 73 godine. A volim da radim. Znači, zahvaljujući lekovitoj rakiji? Čovek, ako radi ono što on voli da radi, on duže i živi. Ako radi ono što ne voli da radi, a mora da radi, niti će da uradi, niti će da bude zadovoljno u životu. Da li će potomci Žike pekara imati volje i ljubavi prema ovim poslovima da nastave tradiciju, ostaje otvoreno. Žika se nada i pored godina koje ga sustižu, planira i ulaže, nadajući se da će to biti dobar ulog za početak. Poželimo da mu se želje ostvare.